U studiju nam se pridružio Nebojša Bakarac, poslanik i član predsjedništva Srpske napredne stranke. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i hvala vam mnogo na pozivu. Videli smo sad ovaj pregled prošle nedelje i ja sam se nekako malo šalila sa tim da li pobeđujemo vreme, da li vreme postoji ili ne postoji kad je predsjednik Vučić u pitanju, zato što smo imali jedan raspored, znači ponedeljak Hamburg, utorak Tivat, i to utorak u Hamburgu je održao utorak prvo govor, pa je odletao u Tivat, pa je bio Tivat, pa je znači u sredu iznenada bio Dubrovnik, o čemu ćemo pričati. U četvrtak se ovde sastao sa američkim podsekretarom za ekonomiju i tako dalje. I potom nam je tog dana uveče stigao Erdogan i tu bio u petak. Sve to vreme, tačnije ne baš 5 dana, 4 dana je trajala skupština. Dinamična nedelja. Furiozno u stvari. Mislim, furiozno pre svega ono što radi predsednik Vučić, ono što ste vi naveli, to je... Mislim, skupština je značajna. Bilo je još po nešto, da vam kažem, nisam sad nabrojala, bilo je ovdje još ambasadorima. Skupština je značajna, ali je ovo mnogo značajnije, mislim, prosto kad se gleda šta je tamo bilo, neki predlog, ajde da ga ne kvalifikujem ružno, nego loš predlog nekog zakona, opozicionog nacrta, katastrofalan, mislim, nikad viđen, ali... Kad gledate da krenemo od skupštine, da završimo s tim. Dakle, mnogo je manje važno nego ovo što je radio predsjednik Vučić, ali je bilo gledano. Da damo značaj. To je bila rasprava konačna, duel kod OK Korala o litijumu. E sad, taj duel kod OK Korala je mogao nekako, čini mi se, ako imamo neko prethodno političko iskustvo, pa malo duže, da bude i nekako... ozbiljnije pripremljen duel, jer mi smo imali zapravo iskupljeno vreme opozicije u iskazivanju tog predloga, tako što su čitali nekakve spiskove nekih ljudi na početku i njihove biografije, o tome je prošao veći deo tog uvodnog izlaganja. Nije jasno sad onaj sledeći deo o čemu se radi. I skupština se posle par incidenata umeđu vremena, evo ovako da rezimiram, završila opet čitanjem sada onih nepodobnih članova naučne zajednice zato što su za litijum. Šta je opozicija htela? Znate šta, nema tu mnogo pametovanja i nisu oni ništa mnogo hteli, a nisu hteli ništa pametno, pa se tako po njih i završilo. Dakle, ja ne bih mnogo kritikovao Danijelu Nestorović, jer je ona tamo ispala bolja nego većina od onih 90 poslanika koju u stvari tamo nismo ni videli, videli smo ih oko 50-ak. Dakle, jeste ona bila dosadna, izlagala je preko 2,5 sata, čitala je to što ste čitali, jer to se ne čita u obrazloženju, a ona je predlagač bila tog katastrofalnog predloga zakona. Dakle, to je vrlo dosadno. Znači, Enver Hodža je uvek, mislim, ja sam mator, pa prosto imam, znam činjenice, nikad nije govorio kraće od 2 sata. I Albanci su u to doba, mračno u Albaniji, umirali od dosade. E sad su isto ljudi, dok je ona izlagala, to umirali od dosade i onda imamo onaj snimak već prvog dana. Đilas je zaspao u klupi posle 15 minuta slušajući Danijelu Nestorović. Ne, ja sam je slušao 2,5 sata. Ali ono što je mnogo važnije od toga šta je ona izlagala o tome, da, bilo pa prošlo, nego što oni nisu imali kvorum. Znači, poslanik opozicije ima 90, njih 84 je potpisalo taj katastrofalni zakon, dakle imali su u ponedeljak da budu u punom broju ili bar 84 koliko je potrebno za kvorum. Dakle, oni sami imaju početni kvorum. Uspavali su se, spremali su se, kapućino. Bilo ih je 67 na holidayu, jer oni stalno idu na holidayu. Znači, iz različitih razloga, bilo ih je prvog dana 67. A onda naredna 3 dana ih bilo oko 55. Svaki put u 10 ujutru kad moraju da rade, to je važno da budete tu, prvo da imate kvorum, jer je vaš zakon ste predložili. Mi smo im svaki put dobronamerno udeljivali iz milosti kvorum da bi mogli da raspravljamo o njihovom katastrofalnom predlogu zakona. I opet sam rekao, treba da cene što ga ja ne nazivam onako kako ga je potpuno ispravno nazvao predsednik. Taj zakon nije donet i to se pretpostavljalo da neće biti donet. A šta očekujete da će oni sad rade? Pa najavili su neki protest nasilni. To je jedno, najavljivaće opet proteste. Pazite, tog trećeg dana, ja mislim,
su najavili protest ili drugo, sad sam već zaboravio, pa ih se ispred skupštine, jer su oni pozvali na protest već, mislim, drugog dana, pa ih se skupilo oko 100. Znači, toliko ljudi u Beogradu, koji ima preko 1,5 milion stanovnika, je bilo spremno da se odazove. I sigurno se mnogo više i opozicionih i pozicionih birača brine o životnoj sredini. Građani su zabrinuti. Dakle, pitali se me šta će još da rade. Znači, oni mogu, sad nisam siguran da je to poslanikom dozvoljeno, ali mislim, nebitno, pošto je bilo na dnevnom redu, oni mogu to ponovo da predaju isto. Ljudi, dobro, ono što je izgubili jasno... ste debelo na glasanju, zakon vam je katastrofalan, znači samo da, da ljudi znaju. To obrazloženje zakona, njihovog predloga, je imalo oko 3 strane. Sve to bilo copy-paste iz različitih izvora, Nova S tekstovi, tačno ima izvori odakle je Danijela... A da li se nekada, vi ste znači, dugo u politici? Znači nema ni jedan tačan tehnički podatak. Da li se nekada desilo, sad izvinite što vas prekidam, da bilo koji zakon bude predložen ikad, evo, od kad postoji parlamentarizam u Srbiji, tu ste, a da nije zasnovan, kako da nije napisan pravnički, činjenicama obrazložen, a da to nisu mediji. Znači, to, kaže, zato sam rekao ono na početku, takav zakon nije viđen nikada jer nije sadržao ni jednu tačnu činjenicu. Evo, samo par stvari. Naveli su u svom predlogu da će biti 10 rudnika litijuma. Ljudi, to bi bilo sjajno da mi imamo toliko litijuma. Mi imamo litijum, to, zlato i nafto, to je to, samo na jednom mestu, samo u Jadru. Bilo bi dobro da imamo 10, ali nemamo 10, znači laž. Rekli su, litijumska ruda se tretira na 200 stepeni, što je laž koja je dokazana još pre 2 godine. Tretira se na 90 stepeni, nema nikakvih isparenja. Dakle, rekli su Nemačka, Austrija, Francuska i ne znam koja još zemlja, ne, oni neće da kopaju svoje lepe zemlje. U ovom trenutku u Evropi postoji 21 litijumski projekat, a iduće godine, znači 25. godine, počinje iskopavanje ovim redom. Finska, Nemačka, Češka, Austrija, Francuska, Britanija i Portugal. I ono što verovatno treba da kažemo, a vi mi recite da li je tačno, kod nas iskopavanje ne može da počne sledeće godine, sigurno li se pravi za 2 godine? Za 2 godine, da. Mi ne znamo, pazite, ove zemlje su proglasile to projektima 7 zemalja Evropske unije, projektima od nacionalnog značaja i kod njih će se sigurno iskopavati litijum koji nije nikakav nuklearni otrov, nego metal, kao zlato, kao srebro, kao bakar, kao bilo šta drugo, gvožđe. Dakle, nikakvu opasnost ne preti od litijuma. To što je opozicija 3 godine pravi histeriju, to je, mislim, problem, ali to je primitivno širiti laž o jednom banalnom metalu koji ne ugrožava nikoga. E sad, da krenemo sad onoj furioznoj nedelji, pošto je ovo nekako bilo usporenije ova 4 dana. Znači, ponedeljak vezan za litijum, Hamburg, samit o održivosti, i sastanak predsednika održivosti, Srbije. Čak u nazivu bilo održivosti baterija na kraju. Znači, i sastanak predsednika. To je izvora energije. I naravno pričalo se o litijumu. Ono što su se dogovorili i što je najavio predsednik Srbije, kancelar Scholz i on, da će čak i naši novinari ići u posetu mestima na kojima će se topati. I on sam. Kako tumačite evo, tu posetu? Imali smo i iz opozicije koja je čas zvala, čas nije zvala predsednika, diskusije da li je u redu što je ono ponedelje kada počinje sednica Skupštine baš sa Šolcom. To nikakve veze sa tom, naravno, sednicom nema, zato što je ta sednica sazvana u najkraćem mogućem roku da bi izašli u susret u redovnom zasedanju, prvi datum, da bi izašli u susret opoziciji koji, inače, uopšte to ne ceni. Ali ovaj predsednik Vučić je rekao da će on otići. Nemačka će imati od iduće godine 2 rudnika litijuma. Pri tome već sada Nemačka ima jedan projekat litijum koji radi, a to je rafinerija litijuma. Pa ste to isto naši, ovi iz opozicije su rekli da to ubija ljude na 10-20 km daleko. Što znači da onda ako ima uticaj ima na 10 do 20 km rafinerija litijuma, onda znači da su svaki dan u rafineriji svaki put mrtvi i da moraju da dovoze novu ekipu
jer će svaki dan da pomru ako utiče na one 20 km. Dakle, rafinerija litijuma u Nemačkoj već radi, služi za proizvodnju baterija, nikakvog negativnog uticaja nema. Znači, litijum je recimo mnogo manje invazivan za iskopavanje nego olovo i zlato drugo. Kod nas će biti podzemni rudnik. Dakle, predsednik Vučić je najavio da će otići u posetu Nemačkoj da vidi kako ti rudnici funkcionišu, kako ta fabrika, to jest rafinerija litijuma funkcioniše i dakle sve to, a čemu to služi, da pojednostavimo. Dakle, to je ta održivost, služi za baterije, baterije su litijumske, kao pogonsko gorivo za električne automobile, ali ne samo za električne automobile. Imamo ovaj laptop, imamo svi ovaj, mobilne telefone, već vozimo električne automobile. A 50-60 godina unazad imamo one litijumske baterije za razno razne uređaje, za daljinske, sve imamo. Da je litijum tako otrovan, pošto je u upotrebi 50-60 godina, mislim da bi pola planete do sad bilo mrtvo, jer bi se svi potrovali od ovih baterija, od daljinskih, od svega onoga, u onih uređaja elektronskih, električnih, u kojima su bile litijumske baterije, dakle, sve to, dakle, otići će, znači, mi smo razložni. Dakle, za razliku od iracionalne opozicije i predsednik Vučić je razložan, on će ići, možda će ići u posetu u Finskoj, koja će prva da kopa i najdalje je otišla. Inače, Finska u Evropi, kad se gleda, vodeći proizvođač baterija i inovacija vezanih. Ali poznata je kao zemlja koja jako brine o životnim sredini. Pa se tamo ima najstrože, Finska ima najstrože ekološke propise, zato što je praktično cela Finska se sastoji od dragocenih šuma i dragocenih jezera. Takva je zemlja u Finskoj. Dakle, u sred te zemlje, 50 km od Baltika, će oni da kopaju na udaljenosti od 2 grada, 3 do 4 km, imaće niz od 5 otvorenih kopova, 50 puta većih od ovog mogućeg jadarskog, ali uopšte nije sigurno da ćemo mi otvoriti taj rudnik, zato što smo razložni, mi kažemo kako stručnjaci budu rekli, kako javna rasprava bude pokazala, ali stručnjaci su glavni, tako će biti ako struka kaže da je to u redu, a sva struka koja je do sad ovaj, govorila, i to, ta struka govori najčešće i na N1 i na Nova S, naravno i u drugim mestima, i svi kažu, tamo, pa čak se suprotstave onim voditeljima, pa nemojte pričati, to nije samo u pustinjama. Evo, u Francuskoj projekat Emilije je u sred Francuske 130 km iduće godine ili naredne, treba bude 130 km od Liona. To i zapravo na čemu insistiraju svi ti eksperti? Samo na tome da se ispoštuje sve ono što stoji u našim zakonima o zaštiti životne sredine, zaštiti voda. Sve te standardi imamo, to su evropski standardi, najstroži ekološki standardi i zato je predsednik Vučić bio u Hamburgu, to je bio dragocen, naravno to je samo, kako bih rekao, nije zvanično, nego postoji sad ta volja za nezvanična alijansa za baterije. Nije to sad neko osnovao neku organizaciju, nego to je Evropa koja je osnovala da bi jedan energent koji je čist, ekološki, zeleni argument, energent upotrebila za ono što dolazi, osim ovih svih uređaja, za električne automobile koji do 2030. bar u Evropskoj uniji potpuno treba da zamene ove automobile sa gorivom, sa unutrašnjim sagorevanjem. I dakle, nikakvog tu problema nema. I plus je onda ima furiozno ovo sve ostalo sreda. Da sve stignemo, a i do Erdogana koji je verovatno najznačajniji tokom ove nedelje, najznačajnija poseta. Ali, znači, da krenemo od Tifta. Znači, imamo sami Brdo Brioni, to je počelo 2013. godine. Oni pomažu nekako zemljama Zapadnog Balkana da se pridruže, da se približe, ne pridruže, da se približe Evropi, približavamo li se, udaljavamo li se i kako to da je nekako Srbija tu uvek sporna. I da to se videlo na ovoj konferenciji za novinare koja je mene zaista zbunila. Nekako Crnogorci imaju uglađeniji govor od nas. Mi smo u stanju u Skupštini da budemo grublji, da svašta kažemo. To je kod njih nekako drugačije. Ova konferencija za novinare je bila nekako više kao da je naša. Pazite, mislim da je to sve jedno gde. Nama je izuzetno važna regionalna saradnja. Znači, predsednik Vučić ide i naši predstavnici u Berlin, na berlinski proces, i imamo naš ovaj Balkan koji smo mi pokrenuli, imamo Brdo Brioni, imamo sad ovo što je slično, što je predsednik otišao u Dubrovnik, Ukrajina, ali i jugoistočna Evropa. Znači, sve to služi da mi pokažemo kao država da smo dobronamerni, da gradimo mostove sa našim susedima, jer mi to radimo. Dakle,
država Srbija i predsednik Vučić je odredio tu politiku i vidi se to donosi rezultate. To je dobronamirna i pomirljiva politika čak i prema zemljama koje se neprijateljski odnose prema Srbiji, a pre svega su to Hrvatska i dva entiteta BH Federacija i lažna država Kosovo. Mi gradimo mostove ka njima. Da li to nekad ima više uspeha? Očigledno više uspeha ima ka Hrvatskoj. Jer je, dakle, to je važno. A to što su ga oni tamo napali... Čekajte, ali ovde moramo on čovjek da je fini, pokazano... Pa im je fino i odgovarati. Pa da, ali evo, vi niste rabrali Crnu Goru tu. Crnu Goru mi smatramo izuzetno prijateljsku zemlju, ali to je jako osetljivo pitanje. Zemlja u previranju i ja bih ocenio pozitivne promjene koje su se dogodile u Crnoj Gori. Sad su to bile dve ture izbora. Znači, ne bih nikakvu kritiku ka njima upućivao. Dakle, imaju slabog predsjednika i imaju slabog premijera. Međutim, to je, ne može da se oceni da je katastrofalno kao što je bio katastrofalan Milo Đukanović. Tako da, ne bih kritikovao mnogo Crnu Goru. Mislim, postoji kritika, ali ne bi je napadao uopšte. I predsednik je tako govorio. A oni da su mu pripremili zasedu, tamo pripremili su. Čista zaseda, predsednik je tako i rekao da su najvažniji dobrosusedski odnosi, ali je neobično da su novinari, nekako su, ti ljudi su ljuti na nas. A imamo... A bivši Srbi su uvek ljuti na prave Srbe. Ali i ti bivši Srbi su pravi Srbi, samo se oni tako ne osjećaju. Ali to je ceo problem. Da li su ti bivši Srbi u Crnoj Gori, bivši Srbi u Bosni i Hercegovini, a i kad se govori o Albancima, tokom vekova, to je sigurno sada na Kosovo i Metohiji, ne zna se koliko, ali 30 do 45% Albanaca ima srpsko poreklo na Kosovu i Metohiji. Jer kako su nastali ti silni Albanci od 1% do 92%? Pa tako što su pod genocidom Srbi morali da se arnaute. Dakle, to su da završimo sa tom posetom Crne Gore. Ja. Kako mislite da će izgledati? Evo, predsednik Milanović je bio u Lastve, čini mi se, i posetio je hrvatsku manjinu tamo. Predsednik Srbije najavio da će doći u Crnu Goru u posetu Srbima, kojih ima, vidjet ćemo koliko kad se jedno prebrojimo, nikako da se da, nikad se prebroje jedno, da, možda peške. Mislite li da će taj doček biti tako srdačan kao ovaj Milanović? Pa, bit će mnogo srdačniji i bolje to nego što je bilo u Đukanovićevo doba, gde bi svaka takva najava i takva eventualna poseta bila proglašavana agresijom. Kao što je onda kad su oni imali svoj referendum za nezavisnost, svako mešanje Srbije koja je s njima u zajedničkoj zemlji bila proglašavana agresijom, pa treba, ne znam, oni vojno da se brane. Ne, sada je to mnogo bolje, tako da mi gradimo odnose sa Crnom Gorom, slobodno ćemo graditi odnose sa Srbima, kojima očigledno raste broj, jer mislim kod Crne Gore je to jasno. Prebrojali bi se do sada, znači, nije tako. Bošnjaci i Crnogorci su, tačno se zna, trenutak nastali 45. kad su komunisti proglasili da su to po nazivu, dakle to je srpska zemlja Crna Gora, da su sa to narodnosti. Dakle, ti narodi su stvoreni tada, ali mi to poštujemo. Ako oni žele, ima da se zovu Crnogorci i Bošnjaci, a koliko ih je, to je druga stvar. Međutim, kod Crne Gore je to još svežije, jer njihov jezik po 2005. po Ustavu je bio isključivo srpski. A ko govori srpski? Pa Srbi govore srpski. Dakle, Crnogorci su, izuzev onih koji su Bošnjaci ili Albanci, Crnogorci su 100% Srbi. Znači, imamo i na Kosovu, biće zanimljive reakcije na sve što ste rekli. Idemo sad na tu sredu, čuvenu. Znači, predsednik je najpre rekao da ne ide u Dubrovnik zato što je deklaracija koja je bila pripremljena bila jako loša za nas, ili je to tako u medijima provučeno? Bilo je najavljeno da će ići Marko Đurić i to je stajalo. Nije stajalo saopštenje na sajtu predsednik, zato što je to vrlo bilo mudro. Prvo da se podigne napetost, a drugo, predsednik, to je imao jednu racionalnu stvar, a to je da se ova deklaracija koja je bila nahirena isuviše ekstremno protiv Rusije, da se uravnoteži i da ako žele njegovo prisustvo, onda ta deklaracija treba da bude promenjena. Plenković je na to pristao.
očigledno je Ukrajina na to pristala i Evropska unija, koja je u stvari glavna tu, je to kako pristala. Kako se to tumači? I tako da je to značajan doprinos predsednika Vučića da je usvojena uravnotežena deklaracija, a ja kažem hvala i Plenkoviću, hvala i Zelenskom, hvala i Evropskoj uniji što su prihvatili da se napravi kompromis. Dakle, a predsednik Vučić je tamo bio glavna zvezda, svojom, naravno, zaslugom, ali nije se on tamo ponašao kao neka zvezda, nego je on 12 godina gradi pažljivo, najboljim mogućim potezima, svoj državnički ugled. Znači, nastupi samo ovih dve godine u Ujedinjenim nacijama koji su odjeknuli svetom, pa onda ovo što smo dobili, investicioni rating, pa sjajan položaj srpske ekonomije uopšte, i u odnosu na Hrvatsku, i sve to ljudi znaju da cene, onda je on bio tamo glavna zvezda i svi su jurcali ka njemu, svi mediji hrvatski, svi ti koji su bili tamo, i on je prosto Hrvatskoj i Plenkoviću preoteo šou, a da praktično prstom nije mrdnuo isključivo zbog svog ugleda, ali to ne treba niko da se ljuti. I dobro je što je tamo bio Plenković, a ne Milanović, jer Milanović je nenavođeni ono projektil koji ne znate kada će da eksplodira ili neće, a ipak je taj Plenković koji je dugi niz godina predsednik vlade Hrvatske, očigledno najznačajnije doprineo da i Hrvatska ekonomski dobro stoji i ja sam zadovoljan zbog toga. Siguran sam, evo, to predsednik Vučić isto uvek ponavlja, da smo mi zadovoljni kada je našim susedima dobro. Mi našim susedima želimo dobro, tako da mi smo zadovoljni što je Hrvatskoj dobro, jer bit će i nama i bit će dobro Srbima u Hrvatskoj i bit će dobro drugima, jer onda Hrvatska, kad je zadovoljna, manje će da ugrožava svoje susede, pošto Srbija ne ugrožava svoje susede. Prelazimo na četvrtak, ali veče, i petak, i na Erdogana. Ovaj razgovor sa podsekretarom Sjedinjenih američkih država sledeće nedelje će se materializovati u izvesnom ugovoru, pa ćemo više pričati, ali imamo još malo vremena. Jeste, znači to će biti jedan od najznačajnijih energetskih ugovora koji potpisujemo, koji se tiče izvora električne energije, koji će nam omogućiti da imamo dovoljno struje narednih nekoliko godina, i to će biti u sredu sad, kroz 4 dana, potpisivanje tog ugovora. Da, Erdogan. Moramo brzo. Okay. Erdogan. Moramo da... Znači, treći put u 5 godina Erdogan u Srbiji. Šta to u ovom trenutku znači? Zašto je sada? Zašto je baš sada došao? Pa i to je opet malo šire, ali regionalna saradnja, zato što je Turska, pa ste ogromna zemlja. Ona se, ja mislim, približava ili je već prešla cifru od 100 miliona stanovnika, ekonomija koja ima svoje teškoće, ali i ekonomija usponu. Mi smo pustili, naravno, i to pustit ćemo svakoga, turske investitore ovde. Oni zapošljavaju puno ljudi, puno Turaka radi ovde na građevini, tako doprinose. Imamo sjajnu saradnju i uvoz i izvoz koji se udesetostručio sa Turskom. A to je važno i zbog još jednog razloga, zato što Turska, zahvaljujući tome što ona želi da obnovi svoju bivšu imperijalnu ulogu, igra u Bosni i Hercegovini, i u lažnoj državi Kosovo, nešto manje u Makedoniji, igra bitnu ulogu, i to jednu pomalo destruktivnu po Srbiju. Pa je onda jako dobro to što predsednik Vučić radi i što gradi tradicionalno dobre odnose sa Turskom, da bi uprosto ih, jer naravno da je to važno, videli ste da to sve Erdoganu prija. Zato što Erdogan je važno, rekao da je počelo da je ovo zlatno doba naših Turska, podlas. Jer da toga nema, verujte mi, Turska bi se, da kažem, ponašala prema Srbiji 10 puta destruktivnije. Ovako, kad vi izražavate poštovanje koje, oni, kažem, imperijalna prošlost, to njihova traži, da li koji ovaj onaj predsednik Turske ili državnik, ne mislim na Erdogana, konkretno želi da bude manje ili više sultan, to je sve druga stvar, ali je dobio poštovanje, isto kao što je ogromno poštovanje na dočeku dobio i Scholz, kao što je dobio i predsednik Macron, i ti državnici poput Erdogana zaslužuju takav najviši mogući tretman, jer to je dobro za Srbiju. To što ne treba, oružje ide sad u Tursku? Ide u Tursku, naravno, jer kažem vam, a oružje, na primjer, iz Turske, gde ide? Ide u lažnu državu Kosovo. Ali je važno da mi uspostavimo saradnju i da, na primjer, mi dobijamo te njihove čuvene, jer to je prike maltene Erdogan ponudio, Bajraktare, njihove dronove koji su izuzetno kvalitetni, a nisu toliko skupi kao američki, na primjer.
E sad, plus 11 ovih sporazuma koje smo potpisali. Da, smo potpisali, jer to je bio summit, ekonomski summit Turska. Nije to bio samo protokolni sastanak, nego ekonomski summit Turska, Srbija. I vidimo svoje negovanje prijateljstva, supruge su zajedno, bio je ručak, supruge se obišle zajedno. Mislim, neguju se zaista prijateljske odnose sa Turskom. Ima li to nekako Erdogan u ovom trenutku u svetu smatraju kao političara koji može da odigra u nekakvoj diplomatiji, u ovim raznim sukobima, nešto više? Može, jer oni su tako pozicionirani i upravo je to značajno, zato što i mi s njima imamo te dobre odnose, jer Erdogan možda igra jako dobru ulogu i igrao je konstruktivnu ulogu u sukobu Ukrajine i Rusije, gde ga, kako bi rekao, cene i jedni i drugi. A isto tako mogao bi da ima i konstruktivnu ulogu u sukobu Izraela i Palestinaca, gde, dobro, sad je tu druga, jer to je ipak islamska, muslimanska zemlja, Turska. A članica NATO, žestoke napade na Izrael, ali nikada ne prelazi neku granicu, tako da i tu može da ima konstruktivnu ulogu, tako da to je sjajno. Ne, plus je članica NATO. Na kraju smo, šta biste vi rekli, šta je vama lično bilo najvažnije prošle nedelje? Šta biste vi rekli od svih ovih događaja? Apsolutno, već sam na početku rekao, ali sad jasnije da kažem, mnogo je važan ovaj furiozni nastup. Znači, to je iz dana u dan furiozni nastup predsednika, državnika Vučića i još ono što će da se desi u sredu, a najavljeno je na sastanku sa ovim američkim, da kažemo, ministrom u suštini, da to prevedemo za energetiku. Hvala najlepše što ste bili naš gost, poštovani gledaoci. Bio je ovo Osvrt, vidimo se sledeće nedelje u isto vreme na isto mesto. Prijatno!